Mališani podeljeni u četiri ekipe, Srem, Banat, Bačka i Novi Sad, nadmetali su se na osam tabli, na turniru koji se tradicionalno organizuje uoči obeležavanja školske slave Svetog Save. Najbolje su očekivali nagrade, a desetak početnika imalo je poseban izazov. Igrali su simultanku protiv velemajstora Kosića i Kosanovića. Koje otvaranje igraš? Koje stignem, šta mi dozvoli? Kako stojiš? Za sad dobro. Kako igra velemajstor? Pa, dobro. Jel te iznenadio nekim potezom? Da. Jeste? Očekuješ do kraja da možeš bar remi da izvučeš? Mogu. S kim ste kad ste bili mali igrali simultanko? Simultanko? Igrao sam protiv Majče Bornice, tadašnje prvakinje sveta. Šta ste tada razmišljali kad ste sedeli na mesto ovih klinaca, da? Pa, razmišljao sam da pobedim je. A ovako uspeo sam da remiziram, što isto bio jedan veliki uspeh. U Šahovskom savezu Vojvodine sa ponosom ističu da se sve više školaraca interesuje za magičnu igru na 64 polja. Najavljuju da će nastaviti da promovišu šah kao izborni predmet, a da će ga predstaviti i deci u zabavištu.